I danas pričamo, dakle, nastavljamo priču o glumcima i sa glumcima, pričamo o Letu na Gardošu, o delu programa koji je namenjen najmlađima, glumac i režiser Fuad Tabučić. Govorit će o predstavi Put oko sveta. Mališani odlično znaju kakva je ovo predstava. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan. Da, možemo dobar dan. Odavno smo već budni. Za vas radne ljude i nas, roditelje maloletne dece, tako da. Odavno je sva. Koji ustajemo jako rano. Pa da, pa evo i ove godine... To je predstava teatra 78, je li tako? Ne, to je predstava Balkanske pozorišne trupe Ara, koja je, naravno, niste pogrešili, gostovala i na sceni 78 i trupa Ara gostuje bukvalno skoro na svim beogradskim scenama. Tako da, evo sad ovog leta, kao i u nizu leta, jel, do sad, onako, primili su nas i to naručje Gardoša, tog prelepog prostora, na kojem mi, pa Boga mi, još jedno 7-8 sezona već onako gostujemo. I Put oko sveta, jedan fin musical za decu. Otprilike publika beogradska poznaje tu predstavu, to je, ajde kažem, i svoje ostane. Kako se ponašaju mališani kad gledaju muzik? Pa, kao prvo, deca vole ritam. Ritam u svakom obliku. Tako da, apsolutno, reaguju na ritam, reaguju na glas, pošto tu ima i pevanja. Njima je slika jako važna, jer u našem pozorištu jako vodimo računa o tom nekom vizualnom paketu koji nudimo deci, jer je jako važno. Onda dobijamo bukvalno taj neki širi dijapazon publike, gde oni najmlađi uživaju u tim nekim gegovima, u slikama, a ovi stariji uživaju u priči, jer to su uglavnom komedije. Tako da smo negde uspeli da napravimo taj malo širi dijapazon. Da podsjetimo, dakle, tri junaka su u ovoj avanturi. Tako je. Tri junaka koji iz dosade putuju po svetu. Naravno, to se sve... Pa da. Pa ne, nego suština, negde poruka čitave ove predstave je pre svega negde to prijateljstvo, razumevanje, a sa druge strane da mašta može da nas odvede bilo gde. Da negde nije uvek u pitanju novac, neko tamo drugi od koga mi zavisimo. Da nekako uzmemo stvar u svoje ruke i da nešto preduzmemo. Ovo je priča o putovanju oko sveta, ali može da bude priča o bilo čemu. Ko još putuje sa vama? Ko su ostali avanturisti? Ostali avanturisti, to je gospođica, još uvek Snežana Knežević, moj najbolji prijatelj i moj najbolji saradnik i kolega, i gospodin Ivan Đorđević, naš prijatelj i kolega. Tako da, otprilike trupa i funkcioniše po tom principu da rade kolege sa klase, da rade prijatelji. E sad, kad su se avanturisti vratili kući, šta kažu, gde je najlepše? Pa oni na kraju kažu najlepše u Srbiji. Jel da? Jer se tamo najbolje jede. Tako da sam u svojom... I veseli, to sam sigurno, da. Tako je, tako da kao što evo mi ovde se veselimo, vežbamo, čekamo u finu klopu, za koliko su rekli, za još 9 minuta, jel toliko nam je ostalo. Može to Milani brže i sigurno će nego mi mu dajemo taj tajming. Tako da evo to i stvarno bi pozdravio i podržao i ove svoje prijatelje iz Dadova i gospodina Stojmenovića. Oni zaista tamo fenomenalno rade, imaju sjajnih profesora koji su fakultete dramskih umetnosti. Tako, evo trupa Ara otprilike sa ovom predstavom sutra i završava svoju turneju. Sinoć je bila jedna divna monodrama. A završava se uskoro i Leto na Gardošu? Tako je, a i Leto na Gardošu, koliko ja znam, u ponedeljak, ako nisam pogrešio. Ako ne, prebit će me gore. Ako ste pogrešili, to je na dobrobit svih nas. Tako je, ali ja mislim da je 29. taj neki poslednji program ovog leta. Tako da, negde, eto, privodimo, počinje sad škola, počinje neka i pozorišna sezona, ona zvanična. E, šta je u toj novoj sezoni? Pa u novoj sezoni, što se tiče trupe Ara i što se tiče, čeka nas beogradska premijera, bila je premijera u Srbiji, premijera jedne fine monodrame Probudi se, gospodina Miroljuba Nedovića Rikija, čeka nas takođe premijera još dve predstave, jedna, nadam se, u beogradskom dramskom, druga u nekom drugom prostoru, tako da radi se punom parom i... Bogata sezona. Pa da, bit će bogato. Za mnoga deca su gledala ovo predstavo, ali kako bi glasio poziv za onu koju nisu?
Dođite da putujemo zajedno. Dovoljno. I da maštamo. Da maštamo. Kad smo rekli, večeras? Ne. Ne, sutra uveče u 20:30. A večeras bih pozvao drugare iz Jagodine u njihov gradski park da dođu i da pogledaju jednu divnu predstavu, malu ljubavnu bajku i tako. Eto, svašta smo nešto ispričali. Fude, hvala što ste bili gost ovoga jutra i siguran sam da će biti krcato sutra na Gardošu, a i nekako nam žao što se već završava. Pa jeste, ali... A što ako bude lepo vreme, što se ne prodaviš? Pa, ja se ne znam... Umorili se glumci preko leta. Pa jeste, tako je nešto ispalo. Nekako je leto postalo glavna sezona, a i da bi nešto drugo lepše počelo, nešto mora da se završi. Dobro, upravo si. Hvala. Hvala vam. Idemo na najvažnije vesti.